Pa na travi kao i svi ostali igrači nisam dugo igrala i prvi turnir je bio u Nottinghamu. Odigrala sam sjajno, imala sam do duše samo 2 dana da se spremim na travi, što nije uopšte mnogo, ali sam igrala sjajno i dobila sam mnogo dobre igračice i odigrala na kraju polufinale singla. Izgubila težak jako meč, tesno jako, u 3 seta protiv Conte, koja je kasnije osvojila turnir. Taj poraz mi je baš teško pao, zato što sam bila jako blizu, imala sam svoje šanse, ali jednostavno mislim da je iskustvo odlučilo. Nakon toga sam igrala Birmingham, izgubila sam u prvom kolu od Ruskinje Potapove, takođe u 3 seta, isto jako tesno. Drugačiji teren i iako je trava, svaki turnir ima drugačiju travu, možda smešno zvuči, ali zaista meni se najviše dopao Nottingham i mislim da mi je to bila sjajna priprema za Wimbledon. Napravila sam nedelju dana pauzu pred Wimbledon ove nedelje da se malo fizički odmorim i prvo kolo izašao je žreb, igram protiv Kerber, osjećaj sasvim sjajan, zato što nisam bila uopšte razočarana, šta više, bila sam jako uzbuđena i igrati protiv takvih šampiona za mene je izazov i mislim da izvlači ono najbolje iz mene i mislim da definitivno učim iz svakog meča, posebno iz ovakvih mečeva protiv velikih igrača. Ono što me dodatno uzbudilo je igrati na velikom terenu, velikom stadionu, konačno pred publikom. Osećaj je, ovo i sad se ježim, znači osećaj je jezivo dobar. Mislim da sam danas... Jesam, i dalje se ježim. Uživala sam jako. Žao mi je naravno što sam izgubila, jer ja uvek želim još i mislim da sam definitivno imala šanse. Mislim da ona nije igrala fenomenalno, ali opet i sa ovakvim tenisom mi se dosta grešaka koje sam pravila, čak nekada mi se činilo, naravno nakon poena shvatim da sam i žurila, ali to je jednostavno, ne mogu da kažem pritisak, ali to neko uzbuđenje koje te jednostavno natera da ne razmišljaš mirno u svakom trenutku. Opet mislim da je to iskustvo, jer ja da igram pa evo, bar 5 mečeva 6 godišnje na velikim terenima, mislim da bih postupila drugačije, da bi imala malo drugačiji stav, da bi bilo onako opuštenija, ali opet na stranu u tom, mislim da sam ušla sjajno u meč, pobedila sam 3-0, imala sam samo taj neki, da kažem, pritisak zbog velikog terena i jednostavno orijentacije, ono osjećaj je da treba da uradim nešto više, zato što je veliki teren, ali drago mi kako sam započela i ne mislim da sam stala, nego malo je samo možda fokus opao, počela sam da žurim, jednostavno sam videla neke poene da treba ranije da završim, međutim nije bilo potrebe da se žuri, kasnije sam se ponovo vratila u drugom delu drugog seta. Šta da kažem, jako mi je drago. Žao mi je, nije me servis služio baš najbolje, a servis je dosta važan, naravno, pogotovo na travi. Mislim, čim sam ubacivala prvi servis, mislim da sam imala dosta veće šanse da realizujem poen, da budem agresivnija. Jako je nezgodno igrati protiv Kerber, jer ti ako si agresivan i što više proširiš teren, ona pravi još veći ugao, stvarno je nezgodno. Malo mi je falila reakcija u nogama, a to mi je definitivno, malo sam definitivno bila tu ukočena zbog uzbuđenja i zbog publike. Na kraju 3 meč lopte koje sam spasila u tom trenutku. Publika je krenula da navija za mene, ja sam se okrenula ka njima, rekla sam, ljudi, mislim se, stanite, čekaj, nisam spremna, ovako sam svima pokazala, oni su se krenuli da vrište, da se smeju, mislim, stvarno sjajan osjećaj i iako sam izgubila, definitivno sam uživala i definitivno izlačim ove pouke iz ovog meča i radit ću i na... definitivno na kretanju, na fizičkoj spremi, na servisu i mislim da je sve stvar vežbe i fokusa i to je to, radit ću na tome, ostajem pozitivna i idem dalje. Igram dubl sa Aleksandrom Krunić,
Uzbuđena sam, to će nam biti drugi put da igramo zajedno na, ili treći na profesionalnom turniru Van Fed Kupa, tako da sjajno, vidjet ćemo. Upravo sam dobila informaciju sad nakon meča da sam da idem na olimpijske igre, tako da eto, to je jedna lepa vest. Nisam bila presrećna nakon meča, kao izgubila sam, kao dobro, ajde, u stvari to je jedna velika stvar za mene i stvarno olimpijske igre se ne dešavaju svake godine i meni je to bio san od uvek. I sad mi je jednostavno neverovatno, mislim da i dalje nisam shvatila da idem na olimpijske igre gde će ići najbolji sportisti svakog sporta. Jednostavno, ne znam, biti pored Novaka, srpska tenisarka tamo, najbolja, stvarno je osjećaj neverovatan i zaista pokušat ću da dam sve od sebe, da napravim neki uspeh i to je to, da uživam u svojim prvim olimpijskim igrama. Pre olimpijskih igara ću odigrati jedan turnir, najverovatnije na betonu, to je Prag. I to je to, nakon toga ide spremanje za Ameriku US Open, pa ćemo vidjeti tačno koji turnir.